Pitanje je o svećeniku Zlatku Sucu. Kako je vaše mišljenje o njegovim navodnim stigmama i kako su one nastale? Pa ne znam ko je taj tip, ali čim ima te stigme, znači pojavljuju mu se kao fleke na rukama, tu gde je Isus bio proboden, iako se često njima pojavljuju te oznake na rukama ovde na dlanovima. A to Isus, su stigme. To su te stigme, a u stvari Isus nije tu proboden. Isus je proboden ovde. Tu je on bio proboden, tu, a ne preko ruke, međutim. Međutim, pošto većina ljudi misli da je bio proboden ovde, onda demoni naprave te znakove tim problematičnim likovima tu. I onda, pošto većina ljudi veruje da je Isus tu proboden. I sad tu se pojavi neke fleke. I onda pojavi se fleka, kao, evo, vidiš, to je Isusov znak. On je da je ima dar od Boga. Ima dar od Boga. Znači, to su ljudi koji su demonizovani, tako da taj Darko Sudac bi trebao da ide kod Peranovića, ali trenutno je Peranović odsutan, tako da mora da traži pomoć na drugom mestu. Neka gleda pragmatikost. Nek treba gleda pragmatikost, da se moli Bogu i da batali to blejanje kojim se bavi.